kada su svadbe u pitanju, na jutrošnjem kolegijumu smo imali izveštaj resorne načelnice da se i broj venčanja smanjuje u gradu i to da se znatno smanjuje. Sa jedne strane, sami građani će kao i prošle godine, ukoliko dođe do situacije da otkazuju svoje venčanja, zato što jednostavno i gosti koji su pozvani na svadbama se plaše od transmisije virusa, znači to je s jedne strane. Druga stvar je ono što sam rekao u prethodnoj izjavi, Ministarstvo zdravlja, Vlada Republike Srbije prati ove cifre i ja mislim da će, ukoliko ne dođe do smanjenja, jednostavno i ta vrsta okupljanja biti trenutno suspendovana.